Šta očekujete kako će grad da obeleži godišnjicu Milanskog edikta? To me mnogo boli patka za to. Šta je 14. februara? 8. mart. Prijatelja koji možda zlostavljaju svoje dete? Pa ima. Možda sam ja nekada sam, ali ne znam sad, možda ima sigurno, pa greši čovjek. Ovo je jedan svečarski trenutak. Ova se stranka rodila u ognju najgorih tendencija koje su eskalirale. U Nišu, današnji datum, 3.12.2012. godine. U potpisu radnici Niša. A gde je pečat? Radnici Niša nemaju pečat. Radnici Niša nemaju prava. Prijatelju, ne znam ko ste vi i odakle se javljate. I šta se ono kaže na dan Uskrsa? Koji je to pozdrav dan grada? Vaiskrsas. Kako? Vaiskrs i Krajstveno Uskrs. I vaistina se rodi. Draganče, isključuj muziku! Draganče, ne taknem te na dršku od metle. Ometnem vas na dršku od metle. Maci cigarete u to. Nemoj sa mnom da jedeš gobna. Dolazim ovdje u Šalinac u Bager, ima skoro 9 meseci ili 8 meseci. Pre prošle godine sam dolazio ovo sa moje familije, sa mog brata, sa taksi dolazim ovdje, se kupam, odnesem stvari, odnesem ove cigare Monte Carlo, Marlboro, stvari, ove famerke 601, 500 kec, 4, 3, 2, ove Patik original, ponesem s tobom cigare ove Marlboro, Monte Carlo, malo se kupam ovdje, ove vaši. Kako cenješ čistoću? Pa cenim ovako vrlo dobro, ovako često, sve dobro je. Ovdje ovi vaši vozu kola, ovdje se kupaju ovi vaši Srbi, ovi naši Romi. Kakva je voda? Ovako dobra je voda, topla voda, meka voda, ovako se kupam, idem malo ovdje, se kupam, ovako dobro. Vaši, hvala ti. Dobra voda. Zvezda. Zbog čega? Pa dobro igraju. Samo zbog toga? Da. I znaš neku pesmu, navijačku? Pa znam. Ajde da čujemo. Volim Partizana, crvene boje, volim Partizana, crvene boje, ueja, Partizan, Partizan. Ćao. Burazeru, na Excel možda popiješ to, a? Šta je ovo za vrate? Dokaži, Burazeru, dokaži. Daj da ti pomognem da ga otvorim. Daj da ga otvorim, daj. Evo, to, presi. Tepaj, Rmzo, tepaj, lele, op, do kraj, lele, op. Bravo. Kaži nešto. Mrk. Kaži nešto, mrk. Čekaj, dobra li je? Zajebala vek. A kako se ti zoveš? Srećko. Ne. Srećko be. Sin Dragan. Uopšte ovo prvenstvo? Svaku noć pratim i malo pomezetim i tako pomezeti malo rakije, malo mesa, janjetine, prasetine i tako, razumijete? I baš nam je lijepo, razumijete? Za vas je novi milenijum izgleda počeo prilično burno. Da. Strašno mi se sviđaš, mačko majke. Hvala. Je li to u skladu sa temperamentom ili novogodišnja noć ili šta je? U skladu sa svime. Sa svim, totalno si moderna, majke. Živ izgled bio, čeka da sakrim ovo jebem i ženom i Bog ti blagoslovio, današnji dan i bude sasrećo. Tako da tekao mnogo podlatka. Da li razgovarate sami sa sobom? Može, nema problema. Ne razgovarate sami sa sobom? Da, može. Šta treba? Da li razgovarate sami sa sobom? Sami sa sobom? Ne. A do čega? Dobro ide u grad, lepo, znaš kako. Majki mi. Ima ženske, ima sve. A vi kako ste? Šta radite? Če da izađem na televizor, a? Kada? Na ovome svetu mogu da kažem što se dešava, to nije istina. Mislim, na ovome svetu što bi naglasio da propaganda, što većina kažu da ovome
nije istina. Jel se prodaje piletina? Ne prodaje se, no. Ne prodaje se. Niko ne kupuje. Kupuju, ne kupuju, uglavnom se ne prodaje, ne smije se. Kolika je cena? Ne znam ja. Kako da znam cenu kad se ne prodaje? To nije moja. A čije je ovo? A žive vage. Koliko je piletina? Žive vage. Je živjeli ove 100 dinara. A pala malo cena? Pa pala je. A kupuju ljudi, jel traže piletinu? Pa traže, ali ne smo od ovih, ne mogu krati da su ovi, onda bi tražili. A se vi plašite da jedete? Ja? Što da se plašim? Pa ja ću mrtvo da jedem, jebem se, plašim. Koga? Zašto da se plašim? Šta je s vama, gospođe? Plašim se. A se plašite ptiče gripa? Pičijeg. Će da stavim još 2 dece u školu od sutra. Od sutra obavezno će da ide ova, ne. Ona druga Bica i ona Đeljana će da ide. Ova će da ide u školu. Ali imate problema sa pacovima? Pa pacovi tu ima, pacovi otprilike po 2 kila. Komad, kozec, ima i zvinjeljeti, ima i mišovi, ima i svašta. Jeste, međutim, jako je ovdje živjeti teško, jeste, na ovoj kraju, jer vidite kakve kuće su male, đubre, ne ide na to, stvarno jeste. A ste vi zaposleni? Ne, ja sam penzioner. A gde ste radili? Radio sam dobro, ja nisam nigdje radio, ja sam učio školu neku i tako dalje. Pa kako ste penzioner? Pa ja sam penzioner. Ništa ne kažeš. Bravo. Ajde ga pitam. Evo možete gospodine jedno pitanje izvijek. Moment. Da kažem, sad ću vas pitati. Kako vam se sviđa novogodišnja rasveta u gradu? Na prvo pitanje ne mogu dati odgovor. Jer prvo pitanje je veoma čudnovato. Zašto je čudnovato? Jednostavno zato što sam u zadnje vreme u Ćorsokaku, na engleskom Didon Street, Mađaru Rakuca. Dobro. Kratke su kirdiške, another question. I'm not here, but about good dogs, very good dogs. Dog sleeping, but never mind about Alex. He is the good friend. I'm only a crazy drummer and over. Thank you. Never mind.